sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Epidemiolog dr. Branislav Fjodorović pročitao je detaljan spisak i termin kada će određene mere biti popuštane. Od danas se otvaraju parkovi i šetališta. Svi moraju biti na odstojanju. Treninzi na otvorenom se dozvoljavaju. Od 4. maja vraća se gradski prevoz u pojedinim gradovima, u Beogradu od 8. maja, ali bez klimatizacije, uz poštovanje odstojanja. Restorani i kafići se mogu otvoriti također od 8. maja. Od istog datuma mogu da počnu sa radom i tržni centri. Od 11. maja je moguće otvaranje vrtića. Od 18. maja biće omogućen i avio saobraćaj.